Zoran Živković, predsednik Nove stranke, sa nama, dobroveče. Dobroveče. Marko Bastać, predsednik gradske opštine Stari grad. Marko, dobroveče. Dobroveče. Dakle, teritorija opštine na kojoj se uvek dešavaju najvažniji politički skupovi. Marko, i večeras je to na teritoriji vaše. Je li Stari grad najmanja opština po teritoriju u Beogradu ili je Vračar iza vas? Vračar je manji od nas, ali imamo manji broj stanovnika. Jeste Galsko selo, odavde je sve počelo. Nažalost, neki novi početak kreće opet sa Starog grada. Mislim da je pozitivno da smo bar na ulicama, pa smo pokušali nešto dobro. Jer vi prepoznajete tu energiju sada kod ljudi i želju da se nešto konačno malo ovde ustalasa? Osjeća se ta energija, ja sad vidim, Zoran bolje zna od mene, ali pojavljuju se sad oni ljudi koji su nekada, davno izlazili na ulice, pojavljuju se ponovo i osjeća se... Evo recimo ja. I osjeća se stvarno energija kod ljudi, konačno vide da je moguće nešto uraditi. To i pitam, evo i vas, gospodine Živković, imate dosta iskustva u politici, pamtimo i to vreme 90-ih i proteste i tako dalje. Ne bih da sad pravimo analizu, nemamo ni vremena da to upoređujemo, ali ipak imali tu nekih dodirnih tačaka sa tim čuvenim protestima 96-a, 97-a? Pa naravno da ima, protesti su vrlo prisutni u političkom životu jedne zemlje, u nekom društvu, i tamo gde je demokratija vrlo razvijena, recimo, evo imate u Francuskoj sada, nam žiko da kaže da Francuska nije demokratska zemlja, imate svake godine proteste. Imate proteste tamo za 1. maj, imate proteste u Nemačkoj, imate proteste u Švedskoj, da ne pričamo o nekim drugim zemljama. Ovde su drugačiji proteste, ovde je naša želja i građana, i članova stranaka, i političara, ovih poznatijih, da pokažemo da nas ima, da pokažemo da se ne plašimo, da smo spremni da masovnošću i odlučnošću damo odgovor na vređanja koja dobijamo, a sada dobijamo vređanja od čoveka koji se predstavlja kao predsednik Srbije i koji kaže da su lopovi, da su ološ, da je ne znam ko je sve, i da 5 miliona to već svi ponavljaju, da dođe, on neće da promeni svoje mišljenje. E pa, poruka tom samozvanom predsedniku, pošto ja sumnjam u njegovu pobedu na izborima, je da kad mi dođemo ne 5 miliona, nego nas 100.000, nećemo da te pitamo ništa. Tako smo radili i sa Miloševićem, sve po zakonu, bez bilo kakve primene sile sa naše strane, ništa. Inače, sam sam organizovao, to sam rekao neko večer, 431 miting, to znači da sam star čovjek i da u Srbiji jako dugo traje nešto loše. Energija koja postoji, sada me podsjeća na onu koja je bila recimo 96. posle onih lokalnih izbora kad je Milošević krao, ali naravno i na 5. oktobar i sve ono što se dešavalo između. Ima puno ljudi koje sam tada viđao. Imam jednog policajca koga stalno pitam kada ćeš u penziju, pošto se on i ja viđam na 25 godina. On je naravno s druge strane, tamo on je organizator kordona, a ja sam sa ove strane organizator oni koji protestuju. Rekao mi je, uskoro kad vi dođete na vlast, to znači sledeće godine. Prema tome, ne ja, nego ljudi koji žele da promene Srbiju, da ona bude zemlja sa problemima, ali sa problemima koje danas ima Slovačka, Češka, Austrija, Francuska. I dobrodošli u... Nas dvojice smo domaćini, u stvari, ovde kao predsednik opštine, a ja kao predsednik stranke gde se nalazimo, tako da, ako se... I moram još da kažem još jednu stvar, samo da, počeo je nekad 90. sa Starog grada, ali nemoj da te Nišlije čuju, da ne pomeneš njih kao važan faktor. Ne, ovo sam ja samo rekao, naravno ne, a to jeste bilo pitanje koliko je onda u stvari sav taj bunt krenuo iz unutrašnjosti Srbije, a sada imamo jednu, čini mi se, malo drugačiju situaciju da se sve dešava ovde u Beogradu. Gospodine Živkoviću, vi ste narodni poslanik, gospodine Bastać, vi ste na funkciji. Do vas dopiru zahtevi građana kada kažu: ako već treba da nas vode neki ljudi koji su opozicija, zašto su istovremeno i na funkcijama? Evo, krećemo od vas, gospodine Bastać. Pa ne, prenosim vam viđenje u smislu, kako sad kaže da nas opozicijono vode neki ljudi, a oni imaju funkcije. Prosto prenosim šta sad na društvenim mrežama komentarišu. To je sad teorija da mi treba budemo anonimusti i da se krijemo negde iza kompjutera. Pa ne, u kontekstu da stalno treba da se pojave neki novi, dakle, ljudi. Prosto postoji deo opozicione javnosti. Znate koliko je teško danas da se pojave novi ljudi? Vi imate podatak da godišnji iz Srbije ode 200.000 mladih ljudi. Odu
lekari koji odu, koji idu na ubrzani kurs nemačkog da bi radili po selima nemačkim. Ja imam prijatelje koji su otišli u Kinu da uče decu Kineze engleski jezik. Zato što je situacija takva kakva jeste u ovoj zemlji. Da li nama treba neka promena? Treba nam. Mi prvo moramo da promenimo ovu vlast. Da li ćemo je promeniti tako što će se pojaviti sve novi ljudi? Neće. Potrebno je iskustvo i svih ljudi koji su i od 90-ih aktivno učestvovali, koji će nam reći na koji način se obara ovakva vlast, jer je sad po svemu ovom što vidimo ova vlast mnogo gora nego ona Miloševića. Ovo sam vas pitao, znate zašto, kao i malo pre sa koleginicama kada smo dakle razgovarali, mnogi se ograđuju pre svega od prisustva političkih stranaka. Dakle, neko razmišlja o tome da je moguće da ljudi sami izađu na ulice. Da? Ko to? Da vidim jednog ko je večeras tamo ili jednog koji zna kako, šta treba da radi on kao građanin koji ima protiv političkih stranaka. Političke stranke su deo normalnog života svake države. Od Lihtenštajna do Burkine Faso ili obrnuto, svuda ih ima. Da li je to neko loše, nepristojno zanimanje? Ne. Ja imam 58 godina, u politici sam od 92. godine, vrlo brzo na vrlo visokim funkcijama i u opoziciji i u organima vlasti. Ja sam ponosan na sve što sam radio. Ja nemam nikakav problem da izađem sam, naravno, obezbeđenja nemam od dana kad sam izašao sa poslednje funkcije državne. Krećem se bez obezbeđenja, gledam ljude u oči, čujem da neko nekad nešto šapuće loše o meni, neće nikoga da kaže glasno, a oni koji misle nešto dobro, oni mi to jasno i glasno kažu. Politika je deo života, politika je zanat koji treba da uredi stanje u jednom društvu, tako da se ljudi ne moraju da izlaze na -5 u decembru mesecu da se bore protiv čoveka koji vodi jednu politiku na nervnoj bazi, ne samo u metaforičnom smislu, nego i stvarno. I zato ne treba bežati od politike naprotiv. Politika je stvar koja treba da reši. A novi ljudi, ja sam izašao marta 2004. godine iz politike i vratio se 2013. 9 godina sam čekao mlade ljude, nove ljude, nova lica. Gde su? Nema, ima ih, naravno. Nije da ih nema, ali to da bude jedna onako navala mladih ljudi koji su anđeli Boži, trebalo bi da su visoki 2 metra, da bi u crnu kosu, plave oči, lepi ko Apoloni, pametni ko Aristoteli, bezgrešni ko anđelo iz nekog manastira. Ne, nego glasajte za ljude za koje mislite da mogu da promene nešto u ovoj zemlji. I na izborima građani ne odlučuju o mojoj sudbini, niti u Bastaćevoj sudbini, u sudbini bilo kog političara. Odlučuju o svoje sudbine. Da li će nas da bude, ja sam rekao jednu malo možda preterano poređenje, ima nas jedno 2000 u Srbiji nekih političara, da nas pobije neko za jednu noć. Pa to bi bio manji gubitak nego ovo što živimo pod Vučićem svaki dan. Znači, nismo mi važni. Važno je da se u ovoj državi nešto promeni i to mogu da promene političare. I oni licemeri koji mi se hvale da nisu političari, nego su ne znam šta, a prijavljuju se svoje liste za izbore, bilo da su bliski jednoj ili drugoj strani, oni, vi ste političari. Kad se kandidujete negde, postajete političari, htjeli vi to ili ne, i bar budite dobri političari. Ajmo sad pitanje, kako je zaista moguće doći u Srbiji do promjena? Evo sad imamo dakle i ove zahteve koje je opozicija, da kažemo, ispostavila vlastima u pogledu pre svega prisustva u medijima, oko izbornih uslova, sređivanja biračkog spiska. Možemo li mi računati da ćemo ikada u ovoj zemlji živeti, a da jedan birački spisak nikada neće biti doveden u pitanje? Možemo, ali dok ne promenimo ovu vlast, mislim da je to nemoguće. Iz tog razloga, ukoliko vlast ne pristane da ispuni ove zahteve, mi jasno i glasno svima njima treba kažemo neće biti izbora. Nećemo vam dozvoliti da se održe ti izbori. Pa vi onda razmišljate na koji način ćete da sprovedete tu krađu kada vam kažemo nećemo učestvovati na izborima dok ne ispunite sve zahteve opozicije. A vi, gospodine Živkoviću, kako gledate dakle na te zahteve? I vi ste kao vaša stranka popisali te zahteve, da? Slažem se, ali ja mislim da je bojkot onako poslednja. Nije ovo bojkot. Poslednje oruđe. Ovo je sprečavanje izbora. Mislim da, ajde sad, da ne otvaramo tu temu, baš mi interesuje tehnika kako se sprečiti izbori, to je malo nemoguće,
nigde se to nije desilo, pa se neće desiti ni ovde. Naravno da je i to krajnja mera, ali pre toga moramo uporno, hrabro, odlučno, svaki dan da se borimo za izborne uslove i da nateramo taj režim, tog autokratu i sve oko njega, da učine, bar to da se poštuju zakoni koje danas imamo, i imamo tamo, sve ono što piše našim zahtevima je tekovina 21. veka. To piše u zakonima, to piše u normama koje upravljaju medijima. I tu nema nikakve sumnje. Bojkot ili pokušaj sprečavanja ne isključujem, ali tu je manja šansa da se postigne nešto veliko. Prvo, bio sam učesnik jednog bojkota. 97. godine smo bojkotovali izbore. I nismo ponovili ništa. U 97. do 2000. godine Milošević je vladao još gore nego... Da, ali kako natjerati vlast da zaista se fair ponaša? Tako što, ajde sada im ne otkrivamo, ali postoje načini. Isto kao što smo radili, to i ranije. Naravno, idealni uslovi se neće desiti, ali nešto mora biti bolje nego što je sada, znači značajno bolje, nešto što će da bude blizu onoga što donose zakoni. Postoje načini kako se i najgori nateraju na tako nešto. Govorim ponovo o građanskom protestu, o političkoj borbi, poslanika, predsjednika opština, javnih ličnosti, medija, ako je to ostalo u Srbiji, evo, hvala Bogu, jeste bar nekoliko. Tako da, moramo da se borimo do kraja, jer će u suprotnom Vučić da proizvede još 10, a već ima 10 kvazi opozicionih stranaka, koji će da glume u toj predske predstave, možda će čak i da kažu nešto ružno o njemu, ali na kraju će postati deo te njegove plesne grupe koja igra iza njega, dok on peva loše gore nego Dačić. Prema tome, moramo da se borimo, a ako ne može ništa da se uradi, onda i taj aktivni bojkot, ili kako već to možemo da... Ono što ste vi rekli, eventualno sprečavanje izbora pod ovakvim uslovima. Sutra su lokalni izbori u 4 opštine, dakle Kladovo, Kula, Boljevac i Lučani. I samo opozicija izlazi... Doljevac, nije Boljevac. To što sam ja rekao, Boljevac? Bože, Doljevac, oprostite, ja to sam željom da nam bude bolje. Doljevac, dobro je da nisam rekao Doljevci u Sremu. Ali ipak dolje. Ne, da nisam rekao Doljevci u Sremu, a da će biti bolje, dakle i Doljevac, zaista, hvala na ovoj intervenciji. To je važno zbog Dačića i Ceca. Apsolutno, bez dalje, pa nisu oni baš tu blizu. Jesu, jesu Žitorađe, to je blizu. Pa dobro, da. Ajde samo da vidimo, dakle, evo, samo su Lučani tu gde se pojavljuje opozicija. A to su jedini regularni izbori u ove tri opštine. Mogu kažem, nije bilo osnovu uopšte za raspisivanje izbora, ovo je jedina opština gde su regularno raspisani izbori. Ja se nadam da će od sutra, nakon što se otvore kutije, se videti neka promena. Imamo problem u tim manjim mestima kada su lokalni izbori, bar koliko uspemo i da čujemo od ljudi, da se dosta koriste te metode zastrašivanja ljudi na lokalu, da tu ima dosta i kupovine glasova. Je li to stiže i do vas, gospodine Živković? Dešava se, naravno, i to nije ništa novo. Lučani će biti jedan eksperiment in vivo, znači šta se sve vidi. Tamo to je opština gde ja mislim da ne izlazi više od 6.000 ljudi, jer polovina ne izlazi, polovina se odselila. Generalno, tamo se ljudi znaju u glavu. Znači, to praktično sa 99% možda pogodite ko će za koga da glasa, tako da oni, naravno, ljudi koji znaju tamo situaciju, ali pored toga, oni koji učestvuju na tim izborima, i nadam se da postoji neki posmatrači, bilo javni, bilo ne tako javni, da utvrde sve i da naprave jedan dobar popis toga šta je sve se loše desilo. I da o tome posle galamimo na sva vrata. Ja mislim da, i to govorim kad sam u situaciji da se sretnem sa njima, ljudima iz Evropske unije. Ja sam evrofanatik. Znači, za Evropsku uniju. Ali to što rade Brisel, Pariz, Berlin i mnogi drugi, oni su saučesnici u ovome što Vučić radi nama. I to im govorim stalno. Kao, izabrao ga vaš narod. Da, izabrao je mnoge narod. Pa niste tako dobri prema njima, i to što mislite da će onda vam da to Kosovo kao na dlanu, i to nije fair prema nekim drugim ljudima. Prema tome, moramo da uzburkamo pre svega nas, ljude koji ovde živi, koji se više ne slažu sa tim, da izađu i da glasaju o svojoj sudbini. To znači protiv Vučića. A mi političari imamo obavezu da sačuvamo svaki njihov glas, i preventivno, i na dan izbora, i posle izbora, i da pokažemo
da 5. oktobar nije, odnosno 24. septembar, kad smo ovoga pobedili na izborima, nije samo jednom bio, da 5. oktobar može da se desi ponovo i da mora da se desi 6. oktobar.